Buba i Bibi. Usamljeno srce. Šta je to? Ta nije nego čudovište. Čudovište? Nada, kako si slatka i umijata. Deco, mislim da bi trebalo da ovu bebicu odvedemo kod veterinara. Uplašena je i sama, a nema joj ni mame. Da provjerimo da li je zdrava. Da li je treba neko pomoć. Hajdemo. Deco, kako vam mogu pomoći? Možete pomoći ovoj bebici. Našli smo je u žbunu. Nema mamu. Izgubila se. Vidim. Hajde da obavimo jedan pregled. Stvar je ovakva. Maca je zdrava i vesela. Jedino što joj fali to je hrana, topao dom, puno ljubavi i naravno ime. Kako će se zvati? Mi ne možemo da je zadržimo. Šta da radimo? Imam ideju. Neka ostane kod mene. Znam jednog dečaka koji bi voleo da ima ovakvog kućnog ljubimca. Vama hvala što ste učinili ovako veliko delo. Deco, svaka čast. Ovo mače će nekome biti najbolji i najnežniji prijatelj. Ovo usamljenom srcu treba pružiti puno ljubavi. Upravo tako. I zapamtite, pomozite malim stvorenjima. Vratit će vam višestruko. To budite sigurni. Usamljeno srce, noć se sprema. Lutao sam sam, spasa nigde nema. Napušteno malo, drhtavo i gladno. Sklonište toplo, tražio sam stalno. Mija, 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 Mija. Samoća i strah, sve je bilo tu. Usamljeno srce pronašlo je dom. Buba i Mića nose me sa sobom. Usamljeno srce, kraj je tuge te. Novi život čeka, sada imam sve. U žbunu sam stajao, tužno plakao. Gde su mi drugari, dugo sam čekao. Onda se pojavili dvoje dobrih lica, Mića i Buba, njegova sestrica. Mija, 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 Mijau. Novi put i nada, sve je bilo tu. Usamljeno srce pronašlo je dom. Buba i Mića nose me sa sobom. Usamljeno srce, kraj je tuge te. Novi život čeka, sada imam sve. Kod veterinara sada sam na sigurnom. Sve rane mi leče, ne plašim se ja. Mijau! Doktor kaže bit će dobro, ne boj se, bit će dom. Usamljeno srce srećno kuca, to je to. Usamljeno srce pronašlo je dom. Buba i Mića nose me sa sobom. Usamljeno srce, kraj je tuge te. Novi život čeka, sada imam sve. Dragi drugari, budite dobri i pažljivi prema napuštenim životinjama. To su mala usamljena srca kojima treba puno ljubavi. Pratite nas, volim vas.